reprezentacije. Kako? Pa sad je došlo malo do, mislim, došlo i do smene generacije. Ostalo je nas par starih, mislim par starih, no, sad nas je pola-pola. Ali ove mlađe dosta su dobili isto i šanse i što se tiče i poziva za reprezentaciju i sve, sad su otišle na mediteranske igre gde imaju sad priliku da se pokažu i dokažu Bregaru. I da sad on dobije poverenje u njih sa ovim mediteranskim igrama. Polako se bliži evropsko prvenstvo u Sloveniji. Mi smo zapravo u Sloveniji. Kad sad je to? Kad će to? U novembru. Jel vas ona obilazi, razgovara sa vama? Vidim da je temeljan čovjek. Slovenac. Pa jeste, detaljno se radi na analizi, na svemu, na toj psihološkoj pripremi i celoj toj pripremi za utakmicu. Zna se kakav je trening, zna se šta se traži od tebe na treningu, što je dobro, jer ti znaš koji je tvoj posao i šta trener traži od tebe. Ne traži ništa više od toga što on traži. Dobro. Ne treba. Ajde, sad mi kažete ono što me boli stalno. Slovenci postaju da su bolji od nas. Hrvati, lomili smo se. Samo još Bosanci, Makedonci, apsolutno haos. Mađari tamo, samo još Bugari da nas preteknu. U čemu je problem? U parama, u radu, u pristupu, u profesionalizmu. Gde nas to da pričate? Jel smete da pričate? Pa ja iskreno ne bi to, mislim, ovako javno. Ne, ali gde je srpski rukomet? Kamo dece? Evo ona trenira ovde. Ja sam sad za, i to sam mislio predložim da napravimo akademiju ovde. Niš, nema ništa. Okolo, nigde nema, apsolutno ništa. Ta Jagodina nešto. Evo sada Indija pojavila se. Prokup je nešto, skupio neke pare, pa kupio neke igračice. Međutim, vi bar znate, treba se počne od nje. I evo sad će da ide u Bor, ali ne znam pristup. Ko sad radi dobro? Ko u Savezu brine o tome? Kako se zove ovo naša Super B liga? Mene sramota da napišem tamo da smo Super B liga. Pa iskreno mi ne znam sad mnogo toga zato što koliko već godina smo u inostranstvu. Nemaš vremena ti da pratiš baš onako nešto srpski rukomet. Jeste dosta pao od kad smo mi bile ono pre 10 godina. Ne, ali sad ovi vaši rezultati bi trebalo malo da pokrenu decu. Pa da se u školama vidi treneri da se malo... Evo, košarka vam uze decu, odbojka vam uze decu. Ja gledam u Pirotu. Pa dobro, to isto sve zavisi od reprezentacije. Da. Kako reprezentacija igra, tako će biti deca i svega toga. Mislim da je bio veliki kiks što se tiče tih olimpijskih igara da smo otišle. Mislim da bi dosta sada bilo dece da idu na rukomet, jer vide kao... Dobro, ali ajde ovi saveza, pa neka krenu malo. Pa to je do ljudi na... Da ljudi. Na toj funkciji, na toj vlasti. Ajde, počelo da krmi seba. Šta planirate dalje? Pa ništa, evo. Još koliko godina? Još 7 dana, još malo je odmor i onda krećemo u nove pobjede i da se spremimo najbolje što možemo za tu. Što nas očekuje, kreće sezona, evropsko prvenstvo, to je cilj, ako Bog da neka medalja. Neka Bog da, da. Bože, i onda ćemo da vidimo šta ćemo. Jeste zdrave, okej? Da. A? Jao, ti si sva sečana. Jesam. Jesam, moja supruga, meni iskustveno trašni spoljni, kao čerka tetive, tako da to vas prati vas. Pa, nažalost, povrede su sastavni deo sporta. Ja sam imala, kad sam imala 16 godina. Pa ne mora baš da budu, ali... Pa, nažalost, jeste tako. Trošimo se dosta i sve. Dobro, završavamo. Ajde, kad ćemo da napravimo, da napravite neku, kad imate pauzu, da dođete u Pirot, da sednemo, da razgovaramo malo. O, imate li ambicije da pokrećemo rukome, da napravimo neku akademiju? Kari hoće u Pirotu pravi akademiju kao što Bodiro ga napravi u Trebinju. Što pa, vi... dobro, to je lepo. To je lep projekat, to je treba da se lepo... Evo da vam kažem, ajde da hvalim. Jeste videli? Pirot ima halu, imamo zatvoreni bazen, imamo odličan hotel. Sad se završava otvoreni bazen, imamo kej, imamo prilike za trening. Da dovedete Mađarice ovde na pripreme. To nije loše. Evo, više ja kao Piroćanac, lokal patriot. Dobro,
hvala vam lepo, ispunila mi se želja da sednem preko puta vas. Hvala vam što ste došli ovako. Da, u ovom vremenu sam dolazio. Evo ruka, svi beže. Hvala puno.